Dobro jutro, Vanja, tebi i našim gledalcima. Mi smo ispred javnog preduzeća Vodovodi i kanalizacije. U narednim minutima govorit ćemo o radu ovog javnog preduzeća. Sa mnom je direktor Zoran Nikolić. Hvala vam na vremenu. Ova godina polako na izmiče. Da sumiramo ono što je urađeno. Za investicije ove godine izdvojeno 45 miliona dinara. Radilo se u selu Izvor, u Krupcu, u Gnjilanu. Šta je sve realizovano od tih planiranih investicija? Dobro jutro svim vašim gledalcima. Pa najpre ovu godinu smo, nadam se, završili uspešno, bar za sada kako stoje stvari, znači govorim i finansijski, a i što se tiče investicija. Negde oko 45 miliona dinara je uloženo u 2020. godini kada su investicije u pitanju i kada podvučemo crtu imamo negde oko 5 km zamenjenih vodovodnih cevi, 2 km u selima, 3 km u gradu i to je nešto što mi čini mi se već godinama radimo i što svake godine nam je na neki način cilj. Ako tako posmatramo, naša 2022. godina je bila uspješna, bez obzira na probleme sa epidemijom COVID-a. Kao što sam rekao, i finansijski na kraju krajeva, bez obzira što je bilo neki posledica, ćemo poslovati pozitivno i to je najbitnije, čini mi se, u ovoj godini, a najvažnije iznad svega ovoga o čemu govorim je da su svi imali uredno vodosnabdevanje. Koje su najznačajnije investicije koje ste realizovali u ovoj godini? Pa pomenuo bih pre svega Krupac kao veliku investiciju, znači preko 1200 metara zamene vodovodne cevi i naravno ono što je obeležilo, to je izgradnja kanalizacije i zamena vodovodne mreže paralelno u selu Izvor. To su ovako po vrednosti pa i po značaju, čini mi se, bile najveće investicije. 2020. godina će nam ostati poupamćena i po tome što smo krenuli sa prvim aktivnostima kada je u pitanju postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, iako je to na nivou još uvek studije izvodljivosti. Brojna merna mesta u šahtama u gradu, merenje kvaliteta vode, znači mnogo aktivnosti oko toga. Znači eto, na neki način se krenulo i sa tom velikom investicijom koja nas čeka u narednoj godini, pa verovatno odnosno u narednih nekoliko godina. Da, rekli ste da se počelo, mnogo je posla kao što ste pomenuli. U Srbiji se samo 5% otpadnih voda prečišćava, dok se ostalih 95% izliva u reke i Pirot će biti jedan od gradova koji će imati postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Velika investicija u pitanju, više od 12 miliona evra. Ako se ne varam, to bi sve moglo da počne naredne godine, mislim na pripremne radnje konkretno. Pa kako sada stoje stvari, iako još uvijek zvanično nismo dobili studiju izvodljivosti, a ona je završena, bit će znatno više para od tih 12 miliona evra, znači očekujemo možda čak i preko 15 miliona i kao što sam rekao, u okviru te cifre neće biti izrađeno samo postrojenje, nego ćemo imati najmanje milion evra za sanaciju kanalizacione mreže u gradu, što je jako značajno, znači imamo nekoliko tačaka u gradu gde imamo problema kod većih padavina. Ovo je sada prilika da potpuno rešimo i taj kanalizacioni sistem u Pirotu. Vi ste u pravu kada kažete da svega 5% vode se prečišćava u Srbiji, u nekim razvijenim zemljama je to obrnuto, 5% se ne prečišćava, ali ja se nadam da ćemo mi sa ovom velikom investicijom polako da ulazimo u taj klub, ajde ne bogatih, ali bar onih koji vode računa o ekologiji. Gde se još radilo u gradu ove godine? Koje su to ulice koje su uređene? Ja sam već naveo ovaj 3 km u raznim delovima grada je završeno. Ta priča za nas završena, ali ono što je bitno, evo sada je sredina... Pravi se plan za narednu godinu. Sada je sredina novembra, mi do 1. decembra moramo da imamo gotov plan za sledeću godinu. Znači, vodimo preciznu statistiku o kvarovima u raznim delovima grada, onda nam je to osnov za plan za 2021. Naravno, taj naš plan moramo da korigujemo i s direkcijom za izgradnju grada zbog asfaltiranja. Ono što je izvesno, za sada znamo da će se svakako raditi asfaltiranje makar jedne deonice u selu Izvor, znači od ulaska u selo do doma, do mosta. Znači tamo smo mi naš posao završili. Opet imamo dve ulice Đure Jakšića i Revolucionarnih sindikata, znači bar za sada smo uskladili te ulice koje će se raditi, tako da će to biti i prve ulice u 2021. godini koje ćemo mi raditi. Taj plan nije još uvek potpuno precizan, ali kao što sam rekao, mi ćemo opet bar 3 km vodovodne mreže zameniti u gradu i nameravamo da se malo više posvetimo selu Gnjilan kada je u pitanju zamene vodovodne mreže. Hoće li taj iznos sredstava koji bi trebalo da bude uloženo za narednu godinu biti isti kao i ove godine? Za sledeću godinu smo planirali nešto manje, računamo nekde oko 40 miliona dinara, a razlog je trenutna situacija, pre svega sa epidemijom, ne možemo da znamo šta će se dalje dešavati. Ja se nadam da ćemo biti u situaciji da možda uradimo rebalans plana, ali naviše da možemo da odvojimo više sredstava. Znači,
Čini mi se da smo svi mi sada ušli malo opreznije u 2021. godinu dok ne vidimo kakva će biti pre svega zdravstvena situacija, a na kraju krajeva sve to vezano i sa naplatom, sa finansijskom situacijom, tako da za sljedeću godinu kako sada stoje stvari negde oko 40 miliona dinara će Vodovod uložiti sopstvenih sredstava u investicije. U sistemu Vodovoda je 21 selo i još jedno koje bi trebalo da se priključi, da tako kažemo, je selo Staničenje. Kako tu stvari stoje? Ja sam već nekoliko puta najavljivo taj tehnički deo, odnosno potpisivanje ugovora i preuzimanje sela Staničenje. Naravno, to je pitanje dana. Malo kasnimo jer smo počeli da radimo još jednu važnu stvar koju možda nismo pomenuli u ovoj godini, a to je daljinsko odčitavanje potrošnje vode. To je isto jedna velika i značajna investicija koja će nam omogućiti mnogo brže i mnogo preciznije čitanje. Iz tog razloga kasnimo sa preuzimanjem sela Staničenje, ali svakako će to biti u ovoj godini. U ovom trenutku imamo još dva sela koje su na neki način kandidati za ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, to su Činiglavci i selo Srećkovac, i mi ćemo ovu zimsku pauzu iskoristiti da se malo posvetimo ovim tim tehničkim problemima, da vidimo koji su tamo problemi i na koji način ćemo ih rešavati. Tako da se ja nadam da ćemo uskoro imati još par sela koje će biti u sistemu Vodovoda, što je nadam se garancija urednog i kvalitetnog vodosnabdevanja. Hvala mnogo na ovom razgovoru, pratit ćemo mi dalje vaš rad, pa ćemo i o tom izveštavati naše gledalce. Čuli ste, poštovani gledalci, kako se ove godine radilo u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija i koji su planovi za narednu godinu. Naravno, to je samo deo planova, o tome ćemo detaljnije kada plan konkretno bude usvojen.